Ono što bi trebalo Hercegovci da rade, to je da otvaraju stare hercegovačke škole. Škola sa moralom, sa disciplinom, da će da uče da rade, privatan biznis. Razumeš, to treba da se, na tome treba da se radi. Da bi se rađali ljudi, da ti ljudi koji se rode, da to budu pravi Hercegovci. To što on ima, ti uzmeš orla i staviš ga u leglo među piliće. I kokoška ga odgaja. Razumeš, on će da degradira i sutra će bude pevac. Tako je Hercegovca. Ti Hercegovca kad staviš u evropsku goveđu školu, šta će onda bude? On će bude pevac, razumeš, neće bude Hercegovac. Hercegovac će, brate, da bude orao, da leti, razumeš. To je pravi Hercegovac.